Ćao, ja sam Ljuba za kanala CS Balkan i danas ćemo pričati o tome kako biti bolji entry fragger. Entry fragger je igrač potreban u svakom timu na te strani. Entry je igrač koji je namenjen da uskače prvi ispred svog tima dok prima flashove, granate i molotove u facu. Njegov posao jeste pokušao da dođe do prvog kila, ali je također odradio svoj posao ako odvuče pažnju protivnika dovoljno dugo da njegov tim dođe do prvih killova pri ulazku na sajt. Jako bitna stvar za njega jeste to da skoro uvek mora da ima igrača iza sebe koji će da mu pomogne tako što će mu basi pop flash i ubijati protivnika koje entry ne uspe da ubije. Zato evo 5 savjeta kako biti bolji entry. Pod 1. Nemojte se plašiti da umrete. Glavna stvar kod CS igrača na matchmakingu jeste to da se plaše da umru, a glavna stvar kod entrya jeste da to ne sme da radi, jer je on taj igrač koji pri ulasku na sajt ne sme da stane. Nikad protivnici pucaju, nikad je flashovan, a u nekim situacijama nikad je bačen smoke ili molotov, jer ako vi stanete, vaš ceo tim će stati. A to je mnogo opasno jer može veoma lako da prouzrokuje da vaš ceo tim pogine zbog toga. Igrači koji igraju entry fraggera u proseku ubedljivo najviše umiru, tako da vi ne smete da se plašite toga ako želite da igrate tu ulogu. Pod 2. Naučite mesta gde može da bude protivnik i pažljivo ih proveravajte. Entry kao prvi igrač koji ulazi treba prvi da proveri svaki ugao, jedan po jedan, da bi njegov tim nesmetano prošao. Ovo se uči vremenom i igranjem mapa. Vremenom ćete apsolutno sigurno znati gde se mogu nalaziti protivnički igrači na sajtu. Po 3. Naučite pop flashove za sebe. U slučaju da igrate solo queue, verovatno nećete imati nekoga ko će redovno ići za vama i bacati vam flashove, tako da vi morate da naučite da budete svoj sopstveni support, da bacate flashove koji mogu vama lično da posluže. Po 4. Nađite supporta. Support je taj čovjek koji mora da ide za vama, da vam baca flashove i da ubije igrače koji pucaju u vas. Dok igrate solo queue, nađite nekoga ko može da vam pomogne. Naći ćete mnogo ljudi koji znaju da bacaju jako dobre flashove i koji mogu da traduju vašu smrt. I pod 5. Vežbajte. Kao i uvek, u svemu je vežba. Vi morate redovno da vežbate da biste bili dobri u bilo čemu. To stoji za ovo. Pokušajte na par dana da uđete na prazan server i proveravate uglove kao da igrate protiv nekoga. To će vam jako pomoći i uvek ćete biti u formi. Ja sam Ljuba, hvala vam što ste gledali, nadam se da ste uživali, nadam se da ste nešto naučili, hvala vam što ste lajkovali, komentarisali i prijavili se na ovaj kanal, a mi se vidimo sljedeći put.